Posle dugo godina na području Stare planine primećen je medved. Zaposlani u šumskom gazdinstvu su već imali indici o pojavi ove najveće životinje na Balkanu. Upravo zbog toga, uz finansijsku podršku Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine, realizovali su projekat Monitoring faune i divljači na Staroj planini. U okviru ovog projekta postavljene su specializovane kamere, takozvane fotoklopke, koje prate sva dešavanja na terenu. Slike i klipovi koje zabeleže ove kamere odmah se evidentiraju u šumskom gazdinstvu i policijskoj upravi Pirot. Tako da policajci zajedno sa renđerima rade na zaštiti medveda kao zaštićene vrste, pošto je u Srbiji strogo zabranjen lov na ovu vrstu. A, u pitanju je mrki medved, a, Ursus Arctos, koji je autohton na prostorima Stare planine a, i prostorima Bugarske. A, predpostavlja se da je možda on tu ili boravio duži niz godina a, ili je prešao iz Bugarske, jer a, daljim širenjem populacije medveda zauzimaju nove po, nova područja i nove prostore. A, intenzivnom kontrolom, a, poboljšanim režimom ishrane a, u, u samom lovištu, a doveli smo do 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 te mere a, stanje populacija pojedinih vrsta divljači da a, nalaze u utočište na predel na na prostorima stare planine koju mu upravlja A, Srbija Šume, jav, javno prezeće Srbija Šume, Šumsko gazinstvo Pirot. Upravo, to, upravo zbog toga se i ovaj medved a, verovatno našao tu. Tri godine a, pratimo a, već a, pojedinačne tragove medveda, ali nismo bili sigurni a, dok nismo nabavili a, ove tehničke a, tehnička poboljšanja kamere da evidentiramo i, a, i slike Inače radius kretanja medveda je 250 km kvadratnih. Petrović kaže da se ova vrsta medveda nalazi na zabačenim delovima stare planine i da nema opasnosti po građanstvo. Medved spada u uh, u najveće uh, sisare na, na na Balkanu i uh, definitivno je uh, najveća zver na na Balkanu. Uh, I uh, u principu medved je uh, sva je da s tim što u, u velikom broju uh, slučajeva hrani se isključivo uh, i prevaсходno uh, plodovima, biljkama, korenjem, pečurkama, dok u nedostatku te vrste hrane vrlo lako može da postane mesožder, da dođe do, do mrcine, da se hrani mrcinom, a i da postane pravi lovac i da lovi srneću, jelensku divljač, pa čak i nazimad ili prasad divlje, divlje svinje. Така да, со те страни е он едноставно животинска врста која гледа да да преживи на одредено простору. Na staroj plani se nalazi u u delovima a, ko, koji su zabačeni, koji su a, obrasli, koji koji su mirni, jednostavno da da ne bi došlo do uznemiravanja njegovog i on se povlači u u te delove gde pravi kartoge, gde se i kartoži. U toku zimskih meseci. Građanstvo ne bi trebalo se plaši a, medveda a, jer a, u principu ni jedna životinja, ni jedna zver neće da napadne čoveka ako ne bude bila u situaciji ili ako ne bude bila ugrožena. može da, da dođe da se spusti do, do sela, ali i ovom prilikom apelujem na, na svo građanstvo da ukoliko vide promene, ukoliko vide medveda na staroj planini, da obaveste renđersku službu, službu šumskog gazinstva Pirot, lovočuvare, policiju, tako da ćemo mi da, da dođemo i na lice mesta da, da reagujemo oko bilo kakvih šteta ako se bude napravilo od strane Markog Medveda. Prema analizi snimka, utvrđeno je da je na fotografijama ženka Medveda. Ona na sve donosi od jednog do tri mladunca. Interesantno je da iako je u pitanju najveća balkanska životinja, njeni mladi po dolasku na svet teški su svega 250 do 300 grama.